To ne pričamo o Zadru. Taj sad u zatvoru. Izvanja. Ne, iz Ljubovi. Ti si imala dosta njih. Mislim da ovaj ti je sad u zatvoru. Ko ulazi u Zadru? Jedan ti je u zatvoru, dečko. Bivši. S kojim si imala problem. Šta je jedan? I u zatvoru. Da, to je taj. Pa to je taj. A on te tu. To je on, je. To je on. Još je od CZ-a, još nije izašao. Imam mu mamu pičku da boda umre. Čku, ne pomeni. Nemoj tako uvrši da ti je dečko u zatvoru. To će da bi panio. Će da bi panio. Ma nije mi dečko u zatvoru, nego mi je to bivše nezakoniti suprug. Da, više si ne većam život s njim da si kuvala. Da. Pa znaš da kuvaš. Kako ne, si krompir kako prži. Pa nije ništa. Šta da kuva kad ništa ne jeba, jadna? Ima krompira i brašna pozajmi uvek. Njoj ukroti je neko cigare, a ona jadna išla u fabriku da radi, da ti vrati pare. Kako ti se namošli? Zato što je dala mi 1600, poštena. Dobro, njoj dat sad 1000 dinara ako dobije opet našta. Ako ja budem gazda... Ako ja budem gazda, radeš do sledećeg... Najveći budžet dobijaš. Hvala ti. Ona ostaje do kraja. Ja sad njemu kažem. Brate, mrzim moralne kurve. Da. Mrzim moralne kurve. Ej, kad je ona tela kravu da ga umi, jedina. No. Pa to šta je problem, igramo samo rogove da smo našli, ti bi to... Bez problema. Ali drogovi. Što ne? Ove smo rogovi.